Já bih. Krenuli smo, ali ne po venčanicu, nego idemo prvo da jedemo. Ja sam našminkala, šta kažeš, kako sam našminkala? Hoćeš plakat sada? Neću plakat, brate. Ja sam porastao, sad već ne plaćem više. Niješ plakat? Plakat ću ja, nislam da, brate, imam vremena. Bog to još malo, brate, šta je to još? Još od 8 dana. Ajme spakovat večeras ove kofere, brate. Ajde. Aj, ja što imamo čipse iza. Ćemo im to valit. Babi, dedi, babi. Da, babać, tete, 100%. Šta će babi čip? Evo bande. Stigli. Stigli! Baba, iza tebe sam nalazi 50 čipse, evo, još poneti. Šta je to? Čips. A šta ko da jede? Po ti. Pa dede, nem zuba. Ja, pa nem ni ja imam protezu. Stigo bole. The gang is all here. Ajmo jest. Da, šta voliš najviše od mesa? Pa voliš ovo. Spanač, balenta, brokoli, diplice, paradajz. Pa ovaj, krompir. Krompir, dobro. Pa sad ćemo probamo hranu, zdravu hranu. Da. Jao. Jesi jela neka zdravu hranu? Pa ja smatram da jedem zdravu hranu. Znaš kako zdrava hrana? Ovdje deda naseča salate, lepe, mlade, zdrave. To ti je zdravija već jedna. Za nju i možeš jedna pomoranđa. Ovo sam ja s prskom kosom. To je maca, ovaj, mamin drugarica kao mlada, a sad će ja biti mlada. I što ova emotivna muzika iz Portina sad pogodila? Da, još jedna slika s mladom. Evo, još jedna slika s mladom. Ovdje sam ja mlada. Imam bijelu haljinu, viš. A to je, da, kao mlada. Da. A ovo sam ja, ovo je moja slika na nečijem venčanju. Faca. Vađa ćeš biti veselija na svom. Da. Živjeli. Da pokažem babi kako ćemo tortu imati. Znači, baba, imat ćemo tradicionalnu islandsku tortu. To je islandska torta? Da. A šta tu je? Sve od badema. To nije kao ove naše dorasle. Nije, to je samo badem. Ja sam mislila su... Škod. Aj, ja. Možete vi to moći pojesti? Ovo ću poštaviti da je na sliku. Da pojedem što više. Možete se ponet kući da odneste za lačarak. Možda. Jel valja? Odlično. Kako stigla hrana, svi smo čutali. Samo jedemo. Sam bole ne jede. Bole ti još nije stiglo. Još da je lepo, mama, to je mnogo tak živit u Beogradu. Kaka ti bila hrana? Joj, evo, najela sam se da prstom dovati. Ovo još nisam čuo. Da prstom dovati. Pa ovako zimljaš i prstom da dovati, eto tu. Oh. Novi Sade u ravnici grade, tebe krase Vojvođanke mlade, tebe krase vinogradi, pravi i na Dunavu plavi, šta li tam, ima zapisati. Kažem baba, pošto tamo ima jako puno venčanica, hoš ti da probaš neku? Joj da, a di da obučem. Ćao. E, čekamo samo baba da nam stigne liftom. Ajde baba. Dobar dan, divne baka, svaka čast. I unaka vam je divne da znate, jeste, moram da vam kažem. Znači, Esmeraldu probamo, tako? Yes. Ja sam nju videla, kad sam ja bila? Sad smo svi pričali ovdje jako čuću, ja mislim da je prošlo, koliko da li je, dve godine? Dve godine, ja mislim da je tako nešto, dve godine da. Je prošlo, ali te čeka i ono, kao bili smo strpljivi. Mislim da će, bukvalno nije ni centimetar pomeren, čekate. Znači, ja, smršala sam ovdje, ali sad sam vidu. Jesmo mi još uvek u trendu, na snimanju. Gogo, jaj, nemam reći, jaj, što si lepa, jaj, nemam reći. Vidite kako se lepo uče po zemlji. Pa jeste vi to šili, vadili, meru ili je to baš tako ispalo? Ne, to je ona pre dve godine probala, bila je u centimetar tačna, sad je došla posle dve godine. Baš tamo. Sve, originalno. Ne, bravo, bravo, bravo. Kad se okreneš, ono se odmah i to okrene. Kako si ti, Gogo, tako se formirala lepa devojka. Wow. Dalje ti dobro stoji, sviđa mi se. E, ali dalje u centimetru, tako što... Da. Ja, što ste lepi. Sleti.
pre 2 godine sam ja videla ovu venčanicu kod njih na Instagramu i odmah sam znala da je to ta. I kad smo došli ovdje u salon, ja sam tako gledala naš venčanica, a znala sam da je ovo ta. I bila si prava. I bila sam prava, da. Vidite kako, ja kao paunica. Dario, blago majci što ti je rodila nju. I tebi je podarila. Vi kako se razlikuju od svih ostali? Toliko je posebna, toliko se razlikuju od svih. A šta ako lepo si iza muča? Šta vi kažete za svoju Gogu? Kažem da je prelepa, a isto kažem i za tebe. Za tebe sam promašila onaj put kad si bio kod nas u onom odelu. Toliko mi je lepo. I onda sam samo u sebi mislila, blago majci što ga je rodila. Takvog lepo. Podarila ga moje Gogi. Aj, joj. Zezaš me. Moram da švercujem u Islandu. Pa vidiš, Dario, nisi sad puno visok. Vidi, vidi. Gdje nisam, Bogu. Porasla moja Goga. Evo, kad se ispravim. E, sad je ona super. Ovo je poslednja proba venčanice. Ulazimo u stari Beograd koji ne volimo, zašto nema parkinga. Sad treba nađemo parking i da idemo promo venčanicu i da se venčanica spakuje. To je kao finalno. Pa super ti stojala i prvi put venčanica, zašto idemo ponovo? Zato što mora da se šlep skrati, koliko sam ja skontala, tačnije se... Šlepaju se kola, ne venčanica. Šlep mora da se zakači kao za venčanicu, da se to isproba. Stavili su mi nešto iza vrata da me ne grebe venčanica. Moram da vidim što se tiče visine štikli. Svašta imam još nešto da uradim. Ali danas je nosim kući. A bit će spakovana, tako da. A danas će biti išlepavana? Da, ali nema veze što će biti spakovana, ja ću mi dalje probu kući, tako da... I kući ćeš obućaš jedan? I novi veo, da, novi veo ću da uzmem. Kako bi ocenila zvuk u Beogradu? Ako, ovaj divan stari Beograd, prelep. Obožavam ga. Ja te ništa ne čujem, bukvalno. Kažem, ako ovaj divan stari Beograd, obožavam ga. Puno, brate, koja je muka. Ko ovde živi svakom čas, brate. PVC. Oni uvijek imaju onaj ambijent. City, traffic, crowd. Sound effect. 24/7. Free. Free. Zeleno? Aj, kaži koliko bi nam bio život bolje da smo stalno u starom BG, evo? Bio bi savršen život. Znaš kako mi nedostaje ta, evo, ovo mi jako nedostaje. Fenomenalno, ja obožavam ovo. Ovo zelenilo naš, ovu prirodu. Oko što... Nije da mi kao inače živimo nekom zelenilo, ajde. Ovo je posebno lijepo, no? A šta sa fali, kako je lijepo? Imaš toliko kombinovane umetnosti, znači tu jedan imaš 5 umetnika u isto street vrijeme. Street art, a? Imaš kao, ne možeš uđiš u muzeju, nego imaš odmah oko na ulici. Živiš u muzeju. Zašto da ovaj video postao hejtovanje starog Beograda? Ne znam, ali ovi Beograđani koji žive ovdje će nas ubiti. Dobro, ima puno lijepih stvari u starom BG-u. A skontao sam da ljudi koji žive u BG-u, zavisi u kom dijelu Beograda žive, oni vole taj deo. I tako su baš ono kao, a, taj deo je najbolji. Pošto već 2 godine mi živimo u BG-u. Ne, 3 godine skoro. Skoro 3? Da, ti misliš su mi Beograđani. Pa ne, ja se ne identifikujem još uvijek. Da, ja mislim da si ti ono što ti osjećaš da si. Kako se osjećaš? Kao sam s Marsa. S Marsa? Da, ja vidim kuca. Ja vidim. Isključivo za 2 osobe. A ti si kod 2 osobe. Ja zbojim s tom da uđem. Ti peške, ajde. No ja idem peške. Ja ću ući lift pa ti uđi sa ovo. Ajde, idem peške. Ja zbojim, ja sam ubeđena da si ti računaš kod 2 osobe. Ne, ne, zaglavit ću se. Neći se zaglaviti. Idemo probam venčanic, nemam se. Nikad se nisam bukvalno zaglavio lift. Ovo je to. Nemam da otvorim lift. Ovo, to su moje noge. Ovo je lift. Pricam bilo šta. Ne radi. Zvanično se ljudi prvi put zaglavio lift. Gura, za meni nije došao lift. Sve jedan sam danas trenira noge, tako da tamo na ovo, da dotučem. Kako je ovo? Golub. Golub gang. Gdje? Ćao. Ja, kako su mali, to su mali neki, a mladi? To su neki mali. Da, bukvalno jako rijetko sam viđao ono bebe. Bebe golubove. Jesi to bebe? Vidi ih, sladnjaki. Wow, ja prvi put vidim žutu bebu golubu. Kako ovo je? Zvoni. Zdravo! Zdravo! E, hvala. Ta-da! Približio se dan. Draga moja, koji ti je veo za ljubav? Čekaj! Malo kraći i ekstra džunk veo. Trebalo sam još njih. Šali se, moj! Stani, i sad na štiklano?
Ovaj mi je jako lijep. Ovaj mi je jako lijep, sad probat ćemo i drugi, mada mislim da ću ovaj najverovatniji, zašto mi se ne vuče po podu. No, tamo ne, će biti. Da, tamo će biti, bit ćemo i napolju i to. A ćemo probati sa svaki slučaj drugi. E, ovaj vidiš i u dužini ovog. Šlepa, ili? Šlaš. Da, da, da. Uj, ovaj je lijep isto jako. Završili s venčanicama. Evo ga Dario nosi. Znam ja zašto ti me... Ajde dođi samo na prvu venčanicu, šta da vidim, već vidio sam te tri puta venčanice. Dođi samo, sad znam zašto, da ti je vucar ohaljen. Pa normalno, šta si ti mislio, što ja te vodim? Da, te gleda ovo opre. Ne vodim te sigurno da mi budeš tamo lijep. Šta? Ne vodim te da mi budeš lijep, nego budeš od koristi. A to što sam lijep, to ništa, a? Pa to je samo dodatno, to je ukras. Ne znam kako ovo da protomačim, rad misliš što treće mi jedno pola sata da skontam. Protomačim. I to isto da malo mozak da mi proradi.